Bila ne može. Ode Filip Olica, frajer, bilo bolje. Pa nisi tako pričala pre mesec. Nisam ga poznavala, nisam ga vidjela nikad. Zamislite ovo. Nikad ga nisam vidjela. Ovo je da. A? Šta pričaju o kakvoj ušice? Pa ništa, Milica, car. Nećem da ga zavljeno. Što je zavljeno? Neće ostavio. Nije on to meni rekao. A? Ja to nisam čula. I da jeste, i da nije ti... Ne, i da budeš nisak. Pa naravno. I da jeste, i da nije. Ja kažem, ne verujem u to. A opet, i da se desi da se njemu nešto preokrene na polju, da ode na neku drugu stranu, da. Ja nikad sebe ovde neće osnovatiti. Da. Ali ne verujem u to. Ja sam čula te neke priče da tu ovo... A? Neke priče sam čula tu i juče kad je Milan pitao koliko ste bili, godinu dana, znači bili. Ili godinu dana, ti kažeš 10 mjeseci. Ali bez obzira. Kad si tako počela, te prve 3 mjesece je prošlo. Ne, ja kažem, ja ne verujem u to. Ne. Ako bude neko izneo voditelj ili ne znam, novinar, onda mogu da razmišljam o tome, ali za sada ne verujem. A kažem, opet, i da dođe do toga, mada ne verujem da će doći, ja nikada sebe neću da ovde oskrnaviti. A ne sjedim ja za džabe ovdje. Evo ima i prizmu da je video. Tako, evo se pita, znači... Ja ti ideš na nama i gledam te u licu. A oni svi se vada ne imaju zopić kao tebi sam se nazio. One vodite se nazio. A naravno, ne, ne.